I ćao svima ljudi, danas ćemo igrati kolo valja svit, nisam siguran, pa ajmo da počnemo. Oh fuck! Inače kada snijem ovako igrice preko telefona, bit će malo kraće. Zato što... Zato što mi uvek kasnije mi nešto kasni mi zvuk, pa ajmo krenemo. Imamo objašnjenje. Trudit ću se baš da ne psujem, pošto danas je slava. Kao što rekao, trudit ću se da ne psujem. Ajde. Dobre. Ne, kako? Kako? Sad ćemo da igram malo lavom rukom, to je bukvalno challenge. Hajmo da krenemo. Sjajan mi challenge, ljudi. Vidite samo da mi je... da je nemoguće. Sad će za mene moguće. Za profi je ovo savršen. Ok, ljudi, ripa nam ovdje i završću s klipom. Ok, ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Danas ćemo... Tako da vidimo se, danas ćemo verovatno imati još neki klip, tako da to je bilo to što se tiče ovog klipa. Vidimo se vrlo uskoro.